Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u novi ciklus TV Slagalice. Večeras ćete gledati prvu emisiju 94. ciklusa, a ubrzo ćemo vidjeti ko će to probiti led u ovom novom ciklusu. Na poziciji plavog takmičara neće baš probiti led, drugi put sa nama, Vladimir Radović, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Bolje vas našao. Nasmijani, opušteni. Naravno, naravno. Dobro, imate malo iskustva. Tako je, tako je. Pobedili ste u... Na 40. emisiji 93. Da, pred početak četvrt finala, tako ste stekli pravo da dođete u novi ciklus. Jeste se sad spremali malo više, nešto posebno? Pa ne, posebno ništa posebno. Dobro, dobro, sve kako treba, da ne dužimo. Mnogu sreće vam želim, znate vašu poziciju. A probit će led večeras na crvenoj poziciji. Siniša Čolaković, dobroveče. Dobro nam došli. Bolje vas našli. Dobro, vi izgledate kao da ste već bili kod nas. Pa nisam, ja nisam bio kod vas. Dobro, predstavite se našim gledalcima. Od pre dve godine, znači živim u Evro, Nišlija, koji pre dve godine živi u Beogradu. Dakle, pozdravljamo Nišlija. Da, naravno. Otac dvoje dece, dve čerke. Želim da ih pozdravim ovom prilikom. Dobro, pozdrav i za čerke. Nas gledate redovno? Redovno, da. Ko je kod kuće najbolji u familiji? Najbolja je tašta. Najbolja je tašta. Najbolja je tašta, da. Pozdravljamo i tašta ovom prilikom. Dobro. Sami ste se prijavili ili vas neko... Sam sam se prijavio. Ili vas je tašta prijavio? Ne, ne, sam sam se prijavio. Da, nadam se da će tašta biti zadovoljna večeras. Nadam se da ste opušteni. Da. Mnogo sreće vam želim. Ajde da se zabavimo, izvolite. Hvala. Sve je spremno. Prva emisija 94. ciklusa TV Slagalice počinje. Slagalica prva igra, tražimo najdužu reč, Vladimir prvi bira slova. Izvolite, Vladimir. Stop, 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 r, e, n, vrem. Vreme nam je isteklo, Vladimire. Deset slova. Nemam reči. Nemate reči. Vladimire? Nepravedni. Nepravedni. Naša reč je isto nepravedni, deset slova i dodatni poeni za Vladimire. Lepo smo počeli, nadamo se da će Siniša sada tako nastaviti. Nadamo se. Stop. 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 T-O-J. Stop. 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 T-I-R. Stop. Stop. Амас и ръба, време. Isteklo vreme, Siniša? Sedam slova. Sedam. Šest. Vi šest. Za čemu ste? Brisati. Kako? Brisati. Brisati. Vaša? Boriti. Naša reč ponovo ima deset slova i glasi rastrojiti. Lepo smo počeli, a valjda tako i nastavljamo. Drugo igra Moj broj brojeve. Prvi bira Vladimir, izvolite. Hvala. Stop. Stop.
Tražimo 802 uz pomoć... Stop, stop, stop. 397, 315 i 100. Vreme. Vreme nam je isteklo. Vladimire, koji broj prijavljate? 801. 801. 100. Vi 100. Izvolite. 100 puta otvorena zagrada, 15 minus 7, zatvorena zagrada, plus 3 podeljeno sa 3. Dobro, koji ste prijavili? Poeni do Vladimira, a kompjuter je ovako došao do 802, u zagradi 100 plus 15, puta 7, minus 3. Evo šanse za poeni, Siniš, izvolite. Stop, stop. Stop. 274. Stop. Tražimo uz pomoć sledećih brojeva. Stop. 6, 1, 9, Stop. 9, Stop. 10 i 100. Vreme. Nema više vremena. Siniša? 280. Takođe 280. I vi 280. Siniša ima prednost. Izvolite. 100 puta otvorena zagrada 9 minus 6, zatvorena zagrada minus 9, minus 1, minus 10. To je to. Poeni za Sinišu, a kompjuter je ovako došao do zadatog broja. U prvoj zagradi 100 minus 9 puta u drugoj 9 minus 6 plus 1. U trećoj igri 7 koraka nas deli od skrivenog pojma. Mi slušamo prvi za Vladimira. Slušajte, Vladimir. Ima čelo. Sto. Tako je. Odlično. Sjajno, Vladimire. Sto je pojem koji smo tražili. Evo, ostalih 6 koraka. Ponekad može da se razvuče. Ima svoju lampu. Ima i švedsku varijantu. Obavezan je u kancelariji. Može biti okrugao. Homonim mu je najmanji trocifreni broj, 100. Sjajno, Vladimire. Može isto ovako, Siniša, slušati korak za vas. Ima svoje kablove. Jagodina. Morate da se javite. Aha. Ili čekamo da istekne. Jagodina. Ne. Struja. Nije. Ponekad se trza. Dalje. Žica. Žica, tako je. Odlično, Vladimire. Evo, svih ostalih koraka. Ponekad je glasna, ima reket, može da se razvlači, ima svoju ogradu, imaju je logori žica. Brzo smo stigli do četvrte igre skočko, a na potezu Vladimir. Izvalite. Hvala. Tri skočka zvezda. Jedan pogođen nije na mestu. Tri zvezde, pik. Dva pogođena, jedan na mestu. Zvezda, pik, tref, tref. Dva znaka na mestu. Zvezda, pik, karo, karo.
Sjajno, Vladimire. Ostavljate mi bez teksta. Ajde, nek mi Siniša ostavi bez teksta. Izvolite. Hvala. Skočko, skočko, zvezda, zvezda. Jedan znak na mesto. 4 zvezde. Isto. Pik, pik. Pik, zvezda. 2 pogođena, 1 na mesto. Pik, herc, herc, zvezda. Isto. Tref, pik, tref, zvezda. 3 znaka nisu na svojim mestima. Polako, imate vremena. Pik, tref, zvezda, kar. Da vidimo. Sjajno, to je to, Siniša. I evo pete igre i prilike da se osvoji 100 poena. Slušamo prvo pitanje od 10. Iz kog jezika potiče reč sijaset? Siniša? Iz turskog. Ne. Iz latinskog. Ne, iz arapskog je tačan odgovor. Idemo na drugo pitanje. Iz koje zemlje je country pevačica Shania Twain? Siniša? Iz Kanade. Tako je. Treće pitanje. SR je hemijski simbol elementa. Siniša? Strontium. Tako je. Četvrto pitanje. U kojoj zemlji je sedište fabrike satova Doxa? Siniša? U Švajcarskoj. Tako je. Peto pitanje. Kako se naziva rodoslov o poreklu rasnih životinja? Brže bio Vladimir? Recite, morate odmah. Siniša? Pedigre. Tako je. Evo Morales je predsednik države. Bolivije. Sedmo pitanje glasi. U kom gradu je rođen pesnik Milan Dedinac? U Kragujevcu. Osmo pitanje. Američki glumac Hartman zove se... Siniša? Josh. Joshua. Tako je, Josh. Deveto pitanje. Kojoj blisko istočnoj državi pripada grad Nadžaf? Iraku. I poslednje pitanje za večer glasi. Za koji naš fudbalski klub igra Miljan Mrdaković? Za fudbalski klub Vojvodinu. U večerašnjem nadmetanju asocijacija će presuditi 11 poena razlike. Vladimir otvara prvo polje u prvoj asocijaciji. Izvolite, Vladimir. A1. Škola. Kolona A, đak. Ne. Siniša? A2. Put. Putokaz. Nije. Vladimir? A3. Koala. Šta bi to moglo bude? Morat ćemo dalje, Siniša. B1. Esnaf. Kolona A, torba. Tako je. Možda rešenje kolone B? B, zanatlija. Tako je, odlično. Možda konačno? Konačno rešenje... Pazite na... Sarač. Nije. Otvorite, Vladimire. V4. Kapacitet? Konačno rešenje majstor. Nije. Siniša? V3. V3, otpor. Šta kažete? Morat ćemo dalje, Vladimire. V2. Šporet. Pod V, konezator. Nije. Siniša? V1. Voz. Dalje. G4. Nokti. Pod G, lak. Nije. Siniša?
G1. Lim? Šta kažete? Dalje. Vladimire? G3. Oštrenje? Vladimire? Pod G Turpija. Nije. G2. Voćnja? Kona G Makaze. Tako je, konačno. Šta kaže Siniša? Vladimir? Dalje. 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 Konačno šajem frizer. Nije. Siniša, više jednom pokušajte. Dalje. Vladimire, torba, zanatlija, makaze. Siniša? Nastavno. Alat je rešenje ove prve asocijacije, rešenje kolone V električni, zanatlija, torba, makaze, konačno alat. Torba s alatom, zanatlija je jasna asocijacija, električni alat, a makaze su jedna od najčešće korišćenih vrsta alata. Otvorite polje, Siniša. Polje A1. Dohodak. Lični. Ne. A2. Vrednost. Vladimire? Pod A, plata. Nije. A3. Taksa. Porez. Tako je. Možda konačno. Dobit. Ne. B1. Vrste. Vladimire? Konačno PDV. Nije. B2. Geografsko. Poreklo. Tako je, pod B, a konačno? Imovina konačno. Tako je, odlično. Odlično, Siniša. To je rešenje druge asocijacije. Rešenje kolone V, sticanje, kolone G, društvena, poreklo, porez, konačno, imovina. Porez na imovinu, poreklo imovine, sticanje imovine i društvena imovina. Da vidimo današnji rezultat. Siniša je osvojio 122 poena, a 90 je osvojio Vladimir. Siniša, čestitke, kakav preokret već u prvoj emisiji našeg novog 94. ciklusa. Nadam se da se po emisiji ciklus poznaje. Sjajni ste bili sad pred kraj. Mi smo mislili da ste se predali. Pa, boje su najslabije igre, uglavnom prva igra je najslabija ta slova. I bila je treba dok je bio i skočko, mislim. Šta da vam kaže, popustila je treba kasnije i to je to. Znači, bio je pritisak. Ili vam je bilo veštaštano da ona bi možda bolje to radila. Šalim se malo. Sjajni ste bili danas i nadam se da ćete tako nastaviti. Bilo je baš uživanje gledati vas i protivnik je bio zaista sjajan. Sad ćemo da popričamo sa njim. Vladimire, što se desi? Sjajan ste takmičar. Mali pad koncentracije u zadnje dve igre. Bili ste odlični, zaista. Baš je šteta kad se nađu ovako dva jaka takmičara, pa jedan mora da nas napusti u kvalifikacijama. Nadam se da ćemo se videti ponovo. Ja se stvarno nadam. Zaista se nadam. Bilo bi uživanje gledati vas još nekoliko emisija. Da, želeo bih da zahvalim svojoj porodici i supruzi koja me je podržavala ovde u studiju. Ma prijavite se ponovo, pa ćemo mi nešto da vidimo, dođete što pre. Imamo divan poklon za vas od Vulkan izdavaštva. Dobijete na poklon kulturno blago sveta u 1000 slika. To je od nas, gledajte nas i dalje, pa vidimo se mi sigurno, bili ste zaista sjajni. Hvala. Poštovani gledalci, završila se prva emisija 94. ciklusa. Počela je fenomenalno s jednim sjajnim preokretom. Nadamo se da će tako biti druga i treća, pa do kraja ovog ciklusa ćemo imati sjajne takmičare. Da do nas gledajte sutra, ostanite uz program RTS. Doviđenje.